Sudeći po tome šta se dešava u našem ovčarstvu, mogli biste da se naviknete da sve češće viđete stada kao što su ova šarola i ovaca. Jugoslav Selić iz Kurjača je zajedno sa svojim pašenogom, inače na privrednom radu i inostranstvu, rešio da počne da se bavi ovčarstvom, i to za razliku od većine ljudi koji obično ide na Winterberg, odlučio se za malo egzotičniju francusku tovnu rasu šarolej i pokazalo se kao dobro. Danas, kada jagnjat košti do 3 evra po kili žive vage, kod jagnjeta se ceni samo sirovi prirast, koji u slučaju ove rase i više nego dobar. Mada novopečeni ovčar Jugoslav već ima zanimljiva iskustva. Kreće se dnevni prirast jagnjaca, znači iz našeg iskustva je negde oko 300 do 400 grama u leglima sa jednim jagnjetom. U leglima sa dva i tri jagnjeta taj prirast je smanjen, ali ne prelazi, nije ispod 250-300, znači, grama dnevno. Uz nepreterano dodatnu ishranu. Znači, ovce dobijaju pojačanu ishranu samo u periodu dojenja, znači dve nedelje po jagnjenju. Šta dobijaju? Dobijaju kukuruz. Znači, a inače? Inače, na lucerki, na silaže, evo celu zimu smo davali jedan obrok dnevno silažu. I vi ste to zaista izmerili da su ti prinosi prirasti mogući kod jagnjeta? Nama je bilo to takođe interesantno, zato što ni mi nismo imali neki susret sa tom rasom pre i baš smo onako pomno pratili. Ta prirast se stvarno kreće, znači, od 250 do 350 grama dnevno. I dakle, ono što je posebno dobro je što se tako brzi prirast jagnjadi postiže zahvaljujući mleku ovaca, a ne zahvaljujući koncentrovanim hranovima. Same ovce dobijaju kukuruznu prekrupu jedino dok doje jagnjad, a jedini izvor proteina kojim se daje kao dodatni je lucerka. U sve to ovce dobijaju i jeftino kabasto hranivo, kukuruznu silažu. Silaža se ne koristi jedino kod sjagnjenih ovaca i to u poslednjoj trećini graviditeta. Ono što je zanimljivo je da Jugoslav dodaje dosta krede u ishrani kako bi neutralisao kiseline i silaže. Ono što je zanimljivo u vezi ove farme je da će se gajiti šaroloj u čistoj rasi, makar je to plan, ali ideja je da se prodaju ovnići koje će drugi ovčari koristiti kao terminalne ovnove. Baš zato Jugoslav je iz Mađarske uvezao dva šaroloj ovnića kao šiljezad i namerava da njima osveži krv šaroleja u Srbiji. Šaroloj je vrlo popularna terminalna rasa u Mađarskoj. A ovnove smo uvezli iz jednog razloga. Prvo, nedovoljno je sveže krvi ovnova u Srbiji, zato što po našem nekom, u našoj praksi, po pričama ljudi s kojima smo se sretali, znači, to su sve bili jedni te isti ovnovi. Verovatno iz praktičnih razloga momci nisu pustali druge ovnove na ovce, tako da uglavnom smo sretali na dve krvne linije ovnova. Da ne bi došli, znači, u položaj da zavisimo od nekoga, mi smo se odlučili sami da uvezemo za sada ova dva ovna, a u daljem periodu do kraja godine se nadamo da ćemo direktno iz Francuske da uvezemo još par krvnih linija, kako ovnova, tako i ovaca. No i taj uvoz je protekao zanimljivo. Iako je Selaković platio sve analize koje su ga više koštale od samih ovnića, nije mogao da pređe granicu dok malo nije podmazao carinu. Posle noći prespavane u kolima zbog nedostatka FTJP obrasca ili faliti jedan papir, on i njegov kolega su dali novac špediteru koji je po znacima navoda častio našeg carinika i tako su se mađarska priplodna jagnjad našla u Srbiji. Šarole im se pokazao kao odličan terminalac. Znači, prenosi svoje osobine na svoje potomstvo, tako da se njima pokazao izuzetno dobro. Još jedna interesantna stvar, vi ste se suočili sa dosta problema kad ste pokušali da uvezete ovaj genetski materijal. Dakle, nije sve tako išlo glatko što se tiče analiza, cena analiza, carine, kako se to odvijalo? Pa, to je baš onako priča za sebe i nije za dalju priču, ali bilo je problema, bilo je problema. Volim malo da podmašem. A dobro, kao i svuda u Srbiji. Znači, bez toga se ne može. Znači. I koliko ste volili da podmažete? Znači, koliko ste platili same ovce? Ovnovi su nas koštali negde oko, sa sve prevozom i svim dažbinama, oko 700 evra po komadu. Plus? Neformalna cena. Plus ono što se ne priča. Što se radi, a se ne priča. No, lepo u cijeloj priče što je poreklo ovih ovnića stvarno dobro, sudeći po mađarskim rodoslovima, oni su poreklom iz Francuske zapravo. Išto će to biti dobra nova krv za naše ovce. Jugoslav se već pročao kao ovčar i priplodnu jagnjad prodaje unapred. Ovu trenutnu jagnjad koju ste snimili, koju imamo, je već unapred prodata. Tako da ne sumnjam da to neće ići dalje, znači da će biti nekih problema u daljem plasmanu. Cena? Pa, cena se trenutno kreće od zavisnosti opet kvaliteta, ko šta hoće. Od 200 do 400 evra biće po komadu.
s mitom, bez mita, ovako ili onako. Tek zahvaljujući inicijativi naših mladih odgajivača, napredak se ne može zaustaviti. Jedva čekamo da vidimo prve potomke novoženih ovnića. Pratit ćemo i ovo što se dešava sa ovnićima, ali naravno vidjet ćemo i šta kažu poljoprivrednici.